Dobro je. Okej. Okay. Naravno, opet ne znam koji flomaster piše. Jedan od četiri. Prema tome naći ćemo. Okej, okay, šta smo radili na prošlom času? Ljut je bio prošli čas. Tako je, prošli smo discontinuous conduction modu u najgorem svom obliku i izbjegli smo metod sumanutog pisanja jednačina koliko god je to moguće. Razdvajanjem promenljivih koje znamo, koje ne znamo vrednosti, koje se nama pretvore u konstante, dakle onog momenta kad vi znate koliko vam je vein, kad znate koliko vam je real, to vi možete da tretirate kao konstantu. I onih promenljivih koje tražimo, koje su nam nepoznate, dakle razdvajanje na poznate i nepoznate je dosta dobra stvar. Ja sam jedno vreme imao viziju da treba poznate pisati plavom bojom, a nepoznate pisati crvenom bojom, što je jako lepo u idejama, ali onog momenta kad morate da menjate boje, onda postane nezgodno. Anyhow, šta je poenta? Poenta je da smo prošli, kroz discontinuous conduction mode videli smo da je to potpuno nešto drugačije od continuous conduction mode. U continuous conduction modu vam ne zavisi od izlazne struje i izlazne napoje. U discontinuous conduction modu zavisi, dakle evo ovde nisam napisao DCM. Verovatno ni ovde, da, naravno ni ovde nisam napisao DCM. Dakle, ovde je discontinuous conduction mode. Da biste održali konstantan napon u discontinuous conduction modu, čak i pod pretpostavkom idealnih komponenta kao što nisu, morate značajno da menjate duty ratio. Dakle, duty ratio se menja od nule, uvek počinje od nule, do one vrednosti koje je VA od CVIN, koja vam je specificirana sa poznatim, unapred definisanim, naređenim vrednostima VA od TVIN. Imate nekog inokosnog poslovnog organa, nekog tehničkog direktora, koga god, i taj vam je rekao, hoću toliki VA od, hoću od tolikog VIN. Vi znate gde će da vam se zaglavi duty ratio u slučaju da imate idealne komponente. Pošto nemate idealne komponente, neće to baš da bude tako. To će bude malko krivo, ali neće da bude mnogo krivo. Međutim, u discontinuous conduction modu, kako god da okrenete, ima da bude mnogo krivo, ali ne. Dakle, ovo vam je nešto što morate da obezbedite, što nećemo da diramo sada. Nećemo u potpunosti da diramo do energetske elektronike 2. Ali da znate da tako nešto morate da izvedete, da ne biste imali nešto, da ne biste imali veliku promenu izlaznog napona u zavisnosti od izlazne struje. Naravno, kod buck konvertora je to relativno mirno, zato što je ovde VIN. Kod boost konvertora to je plus beskonačno, tako da je tu mnogo teža situacija. Ok, gde smo sada? Dakle, to smo obradili, prošli smo kroz jednačine i moramo da opet prođemo kroz jednačine. Što znači da opet prođemo kroz jednačine? Znači da ja moram da ispoštujem Slobodana Ćuka, moram da ispoštujem Boba Eriksona, i moram da ispoštujem Dragana Maksimovića i da kažem pođemo do ove jednačine. I kad pođemo do ove jednačine, mene sad interesuje koliki je V out ako je potrošač otpadnik. To ima smisla i nema smisla. Zašto? Dakle, ima smisla zato što vi uvek u laboratoriji testirate vaše konvertore sa nekakvim otpornikom. Dakle, otpornik je vaše opterećenje. Jer nemate stvarno opterećenje. Dakle, ovi otpornici koje ja držim ovde, samo sekund, ekskluzive su opet bile zapakovane. Dakle, to su ovakvi otpornici. Dakle, ovakvi otpornici koji su izvađeni iz termoakumulacione peći, oni su veštačko opterećenje. Oni su meni opterećenje koje mi služi da ja isprobam da li moji ispravljači na nekoliko kilovata rade onako kako sam ja predvideo da rade. Sad sam opet zagubio flomaster koji više. Okej. I sad, mene interesuje, šta će da se desi ako potrošač umesto strujnog izvora koji smo obradili, dakle, strujni izvor, ako imam i out koji sam specificirao, imam V out koji je ovakav. Onda, specificirao sam situaciju šta se događa ako imam V out kao potrošač, dakle, ovo je i out kao potrošač, ako imam V out kao potrošač, i out, izlazna strujni je unik, dakle, šta je ovo? Ovo je punjenje akumulatora. Šta je ovo? Ovo je potrošač kad ne znate ništa da kažete o tom potrošaču, pa pitate digitalca da vam kaže koliko ti struje treba. To je to. I postoji ono što testirate u laboratoriji, a to je da stavite otpornik R. Dakle, šta se događa u tom slučaju? Dakle, to je naše sledeće pitanje. Ok, kako ja da dam na odgovor na to sledeće pitanje? Pa na odgovor na to sledeće pitanje ću da kažem ovako. Kakva mi je karakteristika elementa? Ovde mi je V out, ovde mi je I out, odnosno i out koje imam ovde mi je jednako v out kroz r. Dakle, v out kroz r je jednako b na kvadrat v in kroz 2fsl v
the in minus the out kroz the out. Očigledno ovo nije ovo flomaster koji piše. Ajde, provamo s ovim. So what's the point? Pa, nema baš mnogo pointa. Ovo je način da treba da rešite ovaj out. I naravno, opet možete da krenete metodom sumanutog pisanja jednačina. Međutim, ja sad u ovom slučaju ne želim to. Ja želim nešto drugo. Želim da vam pokažem kako možete celu stvar da normalizujete. Dakle, da uvedem pojam normalizacije. Dakle, šta je to normalizacija? I da svedem broj promenljivih koji postoje na najmanju moguću meru. Dakle, ovdje imate puno simbola, imate puno slova. I dobra je šansa da ćete se izgubiti šta tu šta znači, šta je meni poznato, šta je meni nepoznato. Vein je poznato, duty ratio, pa ovo će mi biti upravljačka promenljiva, ja ću da ga zadam. FSL su poznati, dakle, Vout mi je nepoznat. Kakva je to jednačina ispašće kvadratna jednačina? Hajde da minimizujemo broj simbola u toj jednačini kako bismo minimizovali grešku koju može da se desi. I pazite šta ću da uradim. Prvo ću ovo da... Šta ću da uradim sa V-autom? Sa V-autom neću da uradim bok znam šta, nego ću da podelim ovo sa V-im. Dakle, prvo ću da ovu jednačinu podelim sa V-im i uz to ću još da pomnožim sa R. Dakle, ono što ne bi trebalo raditi, ali pošto su table konačnih dimenzija, je da, ja sam pokušao da rešim problem blurringa. Kako se to kaže? Blurruje mi se ovde, blurruje mi se. Magli mi se, nije oštro u ovom delu tabla. Izgleda da je to dosočivo. Ja sam pokušao razna tumbanja, tiltovanje sistema za snimanje. Ne znam da li je ovo bolje ili nije bolje, vidjet ćemo kako tako se vidi. Dakle, to je ono što imam za sada i dalje rešavam taj problem. Dakle, problem blurovanja u ovom delu još uvijek nisam rešio u potpunosti. Dakle, da bih smanjio zauzeće table, u ovoj jednačini ću podeliti sa V-in, sa ciljem da V-in izbacim odavde i pomnožit ću se R. Zašto to radim? Hajde sad da vidimo. Prvo ovako, V-out, dakle, mislim, nije to ono out of the blue, kao što matematičari kažu, pretpostavimo pa pomnožimo sa tim, tim, tim i tim, a to je došlo odakle, zašto, kako? Moj cilj je da eliminišem jedinice mere. Pazite, ja kao čovek koji insistiram da vi pišete jedinice mere, sada ću nastojati da eliminišem jedinice mere. Zašto je to prednost i zašto je to mana, pokušat ću sada da vam objasnim. Dakle, V out kroz V in, je jednako R, dakle, pomnožio sam sa R, pa će R odavde da ostane, nestane, sa 2FSL. Pazite, V out sa V in, volt kroz volt, nema jedinicu mere. R kroz 2FSL, 2FSL vam je u dimenziji, u fizičkoj jedinici mere, ohm. Dakle, ohm kroz ohm, nema jedinicu mere. I šta imam još da je ostao? Ostalo je d na kvadrat, evo ga ovde d na kvadrat. Dakle, ok, dobro, to smo završili. I ostalo je v in minus v out sa v out. Sad šta ću da uradim? Kada ću da uradim sitnu pokvarenost i to ću da podelim sa v in. To će biti v in kroz v in minus v out kroz v in kroz v out kroz v in. I sad vi mislite da sam ja za mental institution. Međutim, pogledajte šta se ovde događa. Događa se to da sam ja, znajući rezultat koji će da se desi na kraju, napravio sitnu pokvarenost. V out kroz V in. V out kroz V in. V out kroz V in. Ok. Sa V outom sam završio. V out se više ne pojavljuje ni na jedan način, nego se pojavljuje kao Siamese. On se pojavljuje večito vezan podeljen sa V in. Ok. I to je broj koji nema fizičku dimenziju. Taj broj ću da nazovem conversion ratio. Dakle, evo ga ovde M. Ja ću da ga definišem kao V out kroz V in. I taj M je conversion ratio. I to je broj koji nema fizičku dimenziju. Ok. V in sa V in. Mislim da je to quite obvious, da će da se skrati, da će to da vam da 1. Ok. A ovo R sa 2FSL, da li je to K ili 1 sa K, kako ću ga definisati, sad ću da vidim, samo sačekajte, to će biti 1 kroz K. Ja ću sada da definišem još jedan broj, a to će biti k, i taj k ću da definišem kao 2fsl kroz r. Naravno, vi taj k možete da definišete ovako i možete da ga definišete recipročno, to će biti opet neimenovan broj. Međutim, ja da ispoštujem Ćukovu notaciju, definišem ga kao 2fsl kroz r. Ako je to tako, dakle, ovo nema dimenziju, d nema dimenziju, ovde je jedinica koja nema dimenziju. Pazite sad šta će se desiti. Ova jednačina koja obiluje nekim simbolima, brojevima, slovima i tako dalje, nema baš mnogo brojeva, ali ima puno slova, postane m je jednako.
Ovo postane 1 kroz k. Dakle, bit će d na kvadrat kroz k, pa će onda biti 1 minus m kroz m. Ovde nema jedinice mere. Šta je prednost? Pa prednost je što nema jedinice mere. Uočite broj simbola ovde i uočite broj simbola ovde. S druge strane, mana je što nema jedinice mere, jer da ima jedinice mere, ja bih lakše otkrio glupost ako napravim nekakvu računsku grešku. Jer, mislim, budimo iskreni, iako sam ja profesor, nije baš osobito zanimljivo baviti se fizičkim računanjem. I zbog toga sam ja uveo praktikum i softverskih alata u elektronici, jer sam se uvek gnušao fizičkih poslova u matematici, dakle numeričkog računanja i simboličkog računanja. I zbog toga je uveden predmet da bi to pojednostavili i sveli na slobodan softver. Dakle, pogledajte, velika je načina, ružna je načina, je svedena na maksimalno moguće jednostavne načine. Šta je meni poznato? R sam zadao koliko je. Fs sam izabrao kakva je u projektovanju. L sam izabrao kakav je. Što se tiče dvojke, to mi je konstanta da ne može konstantnije biti. Prema tome nema šta da filozofiramo oko toga. Prema tome k mi je poznato. Duty ratio je upravljačka promjenjiva. I šta sad ja imam? Ja imam da mi m i d su vezani pomoću ove jednačine. Mene zanima koliko je m. Ok. To imam da rešim. Naravno, treba je da vam kažem da mi nikad ne bi palo na pamet da to rešavam ručno, da nisu predavanja u pitanju. Dakle, to bi izvesno bilo svedeno na nekakvu sage, maksimu, simpa ili nešto tako. Nekada davno, davno predavljaju vremena kada sam počeo da koristim simbolni computing, to bi bio Derived. Bog da mu dušu prosti, to je bio divan program, ali discontinued, kupljen je i ugašen, dakle je bio kupljen da bi bio ugašen. Znači, mnogo lep program bio. Evo nas. Šta treba da rešim sada? Aha, kaže ovako. M na kvadrat je jednako d na kvadrat kroz k, d na kvadrat kroz k, što množi, ostalo je 1 minus m, 1 minus m. Što je jednako, zatvorim zagradu, d na kvadrat kroz k minus d na kvadrat kroz k puta m. Odnosno, m na kvadrat plus d na kvadrat kroz k puta m minus d na kvadrat kroz k je jednako 0. Ok, ovo je kvadratna jednačina. Kad rešim kvadratnu jednačinu, naći ću koliko je m. Znači, to m je jednako. M je jednako. Aha, dobro, kakav da bude obrazac, pa da kažemo polovični obrazac. Dakle, ovdje imam konstantu k i 1. Znači, b pola. Znači, bit će d na kvadrat minus b pola, dakle minus d na kvadrat kroz 2k plus minus koren iz b pola na kvadrat, to će biti d na kvadrat kroz d na četvrti, kroz 2k, pa neki ide to sve na kvadrat, minus ac, dakle ovo je 1, ovo je ovo, znači bit će minus, znači bit će plus, je li tako, plus, ovdje ide kvadrat, ovdje će da bude d na kvadrat kroz k. Dobro. Ac, c, c, a, b, ok, može, to je to. Dakle, m će da bude jednako. Ovako, izvučim ja d na kvadrat sa 2k. Pa će ovde biti minus 1, plus minus. Koren iz. Ovde uzmem i izvučem ovo napolje, pa kad ga izvučem napolje, izvučem ga još jedno napolje. Dakle, to je to, i onda će mi ovde ostati 1. A ovde će mi ostati plus. A taj plus će mi ostati šta? Imam dvojku odavde, pa još napomenu, bit će mi 4. K sa d na kvadrat. Ja otprilike ovako na pamet računam. Čekajte da ja bacim pogled na puškicu, da slučajno nisam napravio neku grešku u računu. 4k sa d na kvadrat. Pa to je tačno. Potpuno neverovatno. E, to je to. Sad imate dva rešenja. Međutim, ima srećna okolnost. Minus 1 plus minus 1 plus nešto. Koren iz 1 plus nešto je veći od 1. A ja znam da mi je m veći od 0. Zašto mi je m veći od 0? Zato što mi i prekidač i dioda guraju struju samo na jednu stranu. Prema tome izlazni napon mora da bude pozitivan, pogotovo kada je otpornik na izlazu. Dakle, i out nužno je veći od 0, pa pošto je veći od 0, onda i v out veći od 0. Prema tome znak minus otpada iz cijela priče. Dakle, koliko će biti m? M će biti jednako d na kvadrat kroz 2k, pa će ovde biti minus 1 plus koren iz 1 plus 4k sa d kvadrat. Ovo bi otprilike bio kraj. Međutim, možete to da uradite takozvano antiracionaljenje.
Ja mislim da su to radili, jesu. Radili su. Dakle, Dej Mebel Brukićuk su ovo, antiracionalni. Šta je antiracionalni? Dakle, ovo radi posao. Međutim, ajde da dobijemo nekakav lepši oblik. Taj lepši oblik će biti D na kvadrat sa 2k. Prvo pitanje je šta vam u matematici znači lepše. Ja razumijem, ima manje simbola, lakše ili tako nešto. I ovde će biti 2... Neće čak ni da bude m kvadrat. Ja sad hoću da preskočim malo koraka. I kad preskočim malo koraka, dakle, šta treba uraditi? Treba ovo pomnožiti da se dobije razlika kvadrata. Hajde da uradim to celo, ajde da uradim to celo jedno u životu. D na kvadrat sa 2k. Pa onda ću ovo da pomnožim se, da dobijem razliku kvadrata. Da dobijem razliku kvadrata, ja ću da množim sa čim? Gore će mi biti razlika kvadrata. Dakle, bit će 1 minus 1 plus 4k sa d na kvadrat. A dole će mi biti minus 1, tako? Biće biti plus 1, ne, biće plus 1, znači kvadrat, excuse me. Već da dođem sa minusom, još uvodim sa plusom. Znači, biće 1 plus koren iz 1 plus 4k sa d na kvadrat. Mogli ste s jednim i sa drugim da množite, interesuje me s pozitivnim rešenjem. Ovo se skrati i ovo se skrati. To se skrati i sabiranje. Onda, odnosno, oduzim. D na kvadrat i d na kvadrat se skrate deljenje, jedno množenje. K i K se skrate. 2 i 4 se skrate, ostane 2 i evo ga konačno izvedeno ono što ja inače mrzim da izvodim. I ja tu formulu ne znam na pamet, zato što mi ne treba nikad u životu, ali lepo izgleda. To je 1 plus koren iz 1 plus 4K sa D na kvadrat. Ok. To je to. E sad moram malo da vam ispričam priču oko toga kako se piše knjige. Kad pišete knjigu, tu je bitno da imate neku lepu jednačinu ili tako nešto. Šta je ovo problem? Ovde je problem. Problem je što R, potrošač otpornik, je nešto što mrzim iznad duše. Zašto što mrzim iznad duše? Sve vam divno radi u laboratoriji, a onda uzmete i pustite to na nekakvom plantu i to ne radi baš kako treba. Zašto ne radi kako treba? Zato što potrošač nije otpornik. Dakle, uvek volim da budem svestan tužne činjenice da nisu svi potrošači otpornici. Najgora varijanta vam je da vam je potrošač novi konvertor, jer on se ponaša kao negativna inkrementalna otpornost, kao potrošač konstantne snage. Dakle, to vam je radost sama po sebi, ali doći ćemo i na to. Možda. U energetskoj elektronici 2 sigurno dolazimo na to. To je jedna stvar. Druga stvar je što ovo je načina i ovo je načina. Mislim, what's the difference? Dakle, u broju simbola jedna lepša, druga manje lepa. Međutim, šta vam oni kažu? Oni vam kažu da vam je M u discontinuous conduction modu jednako m od d i od k. A u continuous, dakle to je za dcm, m je jednako d u continuous conduction modu. Dakle, vama zavisi od dve promenljive izlazne napore, od tri, ajde kažemo, u discontinuous conduction modu. Zavisi vam, dakle, hoćete da dobijete kako izgleda vaš napon na izlazu u slučaju da imate otpornik. Ajde i to da napišem ovde, pošto relativno imam vremena. Piše koliki je k, piše koliki je a. Ovo mogu da opišem. Ne treba mi više ni za šta. Ok. Aga, to je to. E sad, kako mi izgleda m? M je jednako. Mene ne interesuje. Mene interesuje v out. V out je jednako. V in put. Ok, puta m. Koliko je to m? To je 2. To je lepo. Sa 1 plus, ok. Koren iz 1 plus. I sad šta će da bude 4k? Znači, bit će 4k, to je 8fsl sa r. 8fsl kroz r. Dakle, to je 4k kroz d na kvadrat. Super. I ovo je vaša formula konačna. Međutim, ta vaša formula konačna kaže da vama m ne zavisi samo od r-a. Nego vam zavisi od R-a L, čekajte, sam polako, FSL kroz R, sam polako. Nije puta R, nego mora da bude kroz R, samo sekund. Kroz R dena, evo ga ovde. Izvinite zbog ovoga, dakle 8FSL kroz S, dobro, to je to, R dena, pa to tvaši. To je to. What's the point? The point je da vama ne zavisi samo od R-a. Taj R vam je uvezan sa FSL, uvek. Dakle, oni su slepljeni u ovaj parametar K. Dakle,
jednostavno vi imate dva stepena slobode koji vam utiču na izlazni napon. Ili da kažemo tri, ako uzmemo vein. To su vam K i D. Dakle, vein, K i D u svom interplayu će vam dati koliki je izlazni napon. Dakle, nije baš tolika potpuna sloboda koliko će, kakav će da bude izlazni napon. I sad, naravno, vi možete da postavite pitanje, dobro, kako mi zavisi V out od R? Evo vam formula i to je to, zamenite brojeve i uvek to možete da izvedete. Možete zamisliti radost da dođete do ove formule direktno analizirajući prethodne jednačine. Dakle, priličnu smo pomoć dobili time što smo uveli normalizaciju. Ovo je normalizacija i ovo je normalizacija. Međutim, kada smo dobili finalni rezultat, on je nužno neimenovan broj i mana normalizacije je ta što normalizacija nam je ukinula mogućnost da možemo da radimo double check rezultata, odnosno failure check rezultata. Dakle, možete da vidite da ste promašili ako dobijete izlazni napon u kilometrima. Dakle, tu nešto nije u redu. Ali ako dobijete u voltima, to možda jeste u redu, a možda i nije u redu. Dakle, sigurno imate grešku ako dobijete pogrešnu jedinicu mere, ali ako je ispravna jedinica mere, još uvek to ne znači da ste dobili tačan rezultat. I to je to. Ok. I ovo je bila poslednja tema iz discontinuous conduction moda kod buck konvertora. I sad, od ovog momenta pa nadalje se granaju dve stvari. Jedna mogućnost je da uzmemo, da analiziramo ovo. Ovde je VT, ovde je jedan kalem, ovde je jedan kondenzator i ovde je jedan strujni izvor koji ću da zovem IT. Tako sam počeo predavanja prošle godine kada je počela korona i korona me spasila jer bi studenti definitivno bili ugnjavljeni rešavanjem ovog kola. Jer sam hteo da od najkomplikovanijih kola krenem i onda polako da vam opravdavam aproksimacije koje smo vodili. Ove godine smo krenuli suprotnim putem. Krenuli smo od najveće moguće aproksimacije, small ripple approximation, pa smo došli do linear ripple approximation. Linear ripple approximation odgovara istini. To je ono što odgovara konkretno kola. Ovo ću da vam uradim, ali neću da vam uradim sada, nego sam smislio da vam to uradim kada prođem tri osnovna konvertora kao neko proširenje, i kao uvod u energetsku elektroniku 2 i rezonantne konvertore, kako vas ne bih sada već rasterao sa predavanjem. Zašto izbegavam ovo? Zato što će jednačine postati suviše komplikovane i postaće suviše dosadno da se prate. Već ovde, kad dođete, ja se sećam mojih doba kad sam ja učio energetsku elektroniku kao početnik, ovo, kad vidim, već mi je muka. Rekao, šta ja treba da radim ovo, da rešavam kvadratne jednačine do preko sutra i da zamenjujem brojeve, pa sačuvajme Bože. To je bilo doba digitalne, kada je PC bio public computer, to je bilo njegovo tumačenje. Ok, završili smo continuous conduction mode, završili smo discontinuous conduction mode, završili smo njihovu granicu. Sada već imate 1/3 vašeg prvog ispitnog zadatka urađena. Postoje još dva konvertora osnovna koji mogu da dođu na ovo mesto, prema tome već smo nešto prilično solidno uradili. E sad ću ja da napravim sitnu pauzu, da prvo zapišem vreme koliko sam vam pričao, a to je oko 23 minuta. Dobro, pošto sam zaboravio da startujem štopericu i drugo da odlišem tako. Ok, pauza. Dobri smo, čujemo se, tabla je obrisana, dakle, eto nas na početku. I eto, gle čudo, ja opet ne znam, čekaj, nije flomaster koji piše negde tamo. Ajde, pomoć prijatelja, koji od ovih piše? Dakle, boost konverter. Ok. Sjećate se linearnog stabilizatora napona? On je mogao da vam neki ulazni napon malko spusti i da ga stabiliše. Šta radi boost konverter? Podiže napon i stabiliše. Ono što je interesantno, to je da isti component count imate kao i ranije. Samo ih drugačije rasporedite. L i L. Evo ga ovde prekidač. I S, to je prekidač S. Ovde će da ide dioda D. Ovo je jedan mojih favorita konvertora. Ovde je I D. Ovde je kondenzator C, njegova struja IC i evo ovde struje potrošača i out. Gde je plus minus, čekaj, to je plus da lakše napišem, V out. I ovo je boost konverter. Dakle, kažem, jedan od mojih favorita, ima dobar koeficijent korisnog dejstva, podiže napon, uvijek mi je lepše da radite sa visokim naponom, nije baš bezbedno, ali je lepše nego sa velikim strujama, velike struje, te da li je žica tanka, da li je debela, to je koliko je debela, i tako dalje. Okej. Mislim, šta ćemo da uradimo s ovim? Kako se radi s ovim konvertorom? Imate diodu, tu glupa komponenta, prekidačka, ona vodi kada joj se steknu uslovi, ne vodi kada joj se steknu uslovi.
upravljate prekidače. Prekidačem ćemo da upravljamo sa constant frequency, sa duty ratio koji se menja. Sjetite se laboratorijskih vežbi za električnih merenja. I hajde da vidimo kako ovo kolo radi. I ovo kolo ćemo da ispitamo na način, tako što je na najjednostavniji mogući način, tako što ćemo prvo da koristimo small ripple. Approximation. A šta kaže small ripple approximation? Small ripple approximation kaže ovako, ovdje imam vein koji znam koliki. Okay? Onda imam kalem, ali taj kalem više nije kalem, nego strunizor. Onda imam prekidač, evo ga. Taj prekidač ima struju prekidača IS, onda imam diodu koji ima struju diode ID. Onda imam kondenzator koji ima struju kondenzatora IC. Ups, ali taj kondenzator nije kondenzator. Njega ću da algebarski degenerišem. I on će da bude idealni naponski izvor. On će da bude dovoljno velike kapacitivnosti da ripple, talasnost, neizmeničnu komponentu njegovog napona mogu da zanemare. Ovo će biti WC i ovde će mi biti E out. I ovde će biti plus minus V out. Od ove tačke do ove tačke je konvertor. Dakle, ovde je konvertor. To je ovo zvano ovde. I šta sam ja uradio? Ja sam pretpostavio da imam nekakav WC i pretpostavio sam da imam nekakav E out. I pritom ja ne znam još uvek kolike su ti struje, ne znam koliko je IL, ne znam koliko je WC. Ali znam da su konstantne. Znam da su to DC izvori zato što sam stavio dovoljno veliki kondenzator i dovoljno veliko kalor. Ok, i šta mene sad interesuje? Interesuje me koliki je izlazni napon, kako izgledaju struje i napone u kolu. Ok, to je to. I naravno interesuje će me koliko je IL, interesuje će me koliko je WC. A počnemo da crtamo dijagram. Da počnemo da crtamo dijagrame, prvo je stanje prekidača. Onda posle stanja prekidača imamo stanje dioda. Onda posle toga najvažniji napon je napon na kalemu, VL. Najvažniji napon u svakom konvertoru je napon na kalemu. Onda šta će nam biti potrebno? Jednostavne stvari, dakle bit će nam potrebno i L neću da crtam. Pošto ne crtam i L, evo ovde da nacrtam i S, struju prekidača. Jer mislim šta da crtam struju koja je konstantna, mislim to je baš ono, morate da budete retardirani da to radite. Onda ovde će biti ID, ovde će biti VS, ovde će biti VD. Vodite računa da su sve dijagrami stalno pozitivni, dakle struja prekidača ili je pozitivna ili je nula. Diode isto tako. Napon na prekidaču ili je pozitivan ili je nula. Napon na diodi, pošto je reverse polarity, onda je uvek ili pozitivan ili nula, inače bi bio minus VD. I onda ćemo da nacrtamo poslednji dijagram koji će na našu veliku žalost ovde biti uzbudljiv, a to će biti dijagram struje kondenzatora IC. I ovde će biti vreme T, vreme T, vreme T, vreme T, dalje znate, vreme T, vreme T, vreme T. E sad, čisto spomenuo vam tu struju kondenzatora, red je da vam pokažem kako ti kondenzatori izgledaju. Dakle, ovo je jedan moj dizajn koji ima nešto nalik na boost konverter. Dakle, to je bio neki naučni rad pre nekih 20-ta godina ili tako nešto. Dakle, očigledno je bila totalna budževina i šta vidite ovde? Ovde vidite 8 kondenzatora. Zašto vidite 8 kondenzatora? Zato što nisam imao jedan koji mi radi posao. Drugo, taj kondenzator je trebalo da bude bipolarni kondenzator, nije mogao da bude elektrolit. Ja sam imao samo elektrolitske kondenzatore. Onda sam morao da stavljam nekakve diode koji su njih štitili, pa su oni nešto vezivani, antiredno, redno i tako dalje, pa su imali ove otpornike za balansiranje. Dakle, ovo sve što vidite je samo jedan kondenzator. Ta jedan kondenzator se sastoji iz puno kondenzatora i pogledajte, oni su malo čudni. Ovo je izolacija tog kondenzatora. Ona je pukla i ja ću sad da je vratim na mesto. Vi se pitate zašto je pukla. Zato što je, kao što je i ova ovde pukla, dakle ova je napukla, nije pukla, nije pukla skroz, nego je samo napukla i tako dalje. Zašto je do toga došlo? Zato što su se oni pregrejali. Zašto su se pregrejali? Zbog ekvivalentne serijske otpornosti. A oni su bili u nečem što nalikuje na boost konvertor i boost konvertor ima diskontinuumnu struju kondenzatora. Zbog toga ima vrlo veliku efektivnu vrednost struje kondenzatora i onda kondenzatori počnu da se greju. Što je neprijatna stvar koju vidite tek kada napravite. Dakle, na tabli osnovi elektrotehnike vam kažu kondenzator to je nedisipativan element i tako dalje. Da, da, super, to je nedisipativno dok ga ne zalemite. Onda kad ga zalemite, onda to počne da malo greje, onda to počne malo da kuva, onda vi kažete, pa meni treba samo da snimim eksperimentalne rezultate,
Dakle, neće ništa strašno da se desi, ako eksplodira, ja sam malo dalje. Pa ću onda stavim jedan ventilator koji će to malo da hladi i na kraju vam pukne izolacija, sva sreća nije pukao elektrolitski kondenzator, što se isto događalo, bilo i takvih slučajeva. Takođe, u tom slučaju je bio, u tom dizajnu je bio jedan kalem. I što vidite kod ovog kalema? Kod ovog kalema vidite ovde svetliju žicu i ovde svetliju žicu i ovde u sredini tamniju žicu. Zašto je žica tamnija kada je to ista žica? Zato što ona malo počela da gori. A ona je počela da gori iz istog razloga što je izolacija na kondenzatoru krenula malko da puca, zato što to bilo malko preopterećeno, a ja nisam imao adekvatnu žicu i onda dajte snimimo te eksperimentalne rezultate. Dakle, ovo vam je kratko živeći uređaj koji služi da vi snimite eksperimentalne rezultate, da napravite proof of concept. A onda kad napravite proof of concept, ako nekog interesuje, može da uzme to da pravi od realnih komponenta. Onakve kakve treba da budu. Dakle, struja kondenzatora MyPoint će biti ovde zabavna. Ok, prikidač dioda važi ovo ovde, neka bude vreme koje ćemo zvati TS, ovo ovde, neka bude vreme koje ćemo zvati DTS. Ja obično crtam da je duty ratio manje od jedne polovine, razlog za to je neka subharmonijska oscilacija i subharmonijska nestabilnost koja se javlja kod current mode kontrola, koja se sad upravo u jednom doktoratu radi već neko vreme i poenta je da to zna da pravi neke probleme, međutim ako radite PWM kontrolu možda bude slobodno veće od pola, manje od pola, nego jednostavno ja sam navikao na PWM. Stanje prikidača je moja nezavisna promenljiva, dakle to je moj cep. Dakle ja sam odlučio da ga uključim ovako, on je uključen sa on ovde, sa off ovde i sada sve ostalo su posledice. Drugo, šta se događa sa strujom kalema, to je nekakva struja kalema, ne znam kakva je. Napon kondenzatora, ne znam kakva je. To su nekakve konstante. Ja ću da pretpostavim da je IL veće od nule, jer ovaj boost konvertor, pošto ima diodu ovde, inače da nema diodu, da mogu bi da radi u suprotnu stranu, vuče snagu na ovu stranu. Prema tome VIN ako je pozitivno, onda IL mora da bude pozitivno, zato što ako je VIN veće od nule, da je manje od nula, onda bismo diodu morali da okrenemo naopako i tako dalje. Dakle, suštine je, teramo snagu na desnu stranu, slojeva na desnu. Šta još, VC će da bude veće od nula. I to je to. I out, naravno, podrazumevamo da je veće od nula. Dakle, snaga, tok snage je na ovu stranu, na ovu stranu VDP. Ok, jeste šta se događa? Zatvorite prekidač, VC je veće od nule, dioda ne može da vodi. Dakle, ovo je dioda, ovo je prekidač S. A ako otvorite prekidač, struja kalema mora da teče, mora da ide kroz diodu. Prema tome, kada je prekidač otvoren, izvesno dioda vodi. A kada je prekidač zatvoren, napon ovde je nula. Prema tome, dioda je inverzno polarisana naponom VC. Evo nam stanje dioda. Dakle, svi prekidački, svi nelinerni elementi su sada već definisani. Dakle, znam šta se događa s njima. Ja sam sveo moje električno kolo u deo po deo linerno kolo. Imam dve električne šeme. Šemu 1, koja izgleda ovako. Ovde mi je VIN, onda VIN, ovde mi je IL, ovde mi je zatvoren prekidač, onda dioda mi ne vodi, imam ovde VC, i ovde imam i out. I imam drugu šemu, evo ovde druga šema, ovde ću valjda da uspem da napišem na koji način. I u toj drugoj šemi, evo ga ovde VIN, imam IL, ta IL mi kroz diodu se vezuje na VC, evo ga ovde VC, i evo ga ovde i out. Znači ovo je i out. Dobro, ovo su sve ostalo, ove neoznačene veličine, nisam pisao, ajde mogu sad da ih napišem, dakle da će ovde da bude IL, da će ovde da bude VC, da će ovde da bude IL, da će ovde da bude VC, ovo je veliko V. To su nepoznate veličine, zato ih sada pišem crvenom bojem. Ok, dakle to smo završili. Čekaj sam nešto da vidim, pošto ja sam vremenom imam hronični problem. 34 minuta, znači imam još 10 minuta, odnosno imam još 5 minuta zbog onoga što je bilo. Ali, sad ne znam šta ću da radim, ali ajte da vidim. Dakle, ok, uključen prekidač. Ako je uključen prekidač, VN je VL plus minus VL. Šta me još interesuje? Interesuje me IC, evo ga to, to je IC. Koliki mi je VL? Uključen prekidač, VL mi je jednako, evo ga ovde, plus minus VL ili VI. Isključen prekidač, evo ga ovde, koliko mi je VL plus minus VL?
V in, minus, koliko je ovde, plus minus, V out. Aha, imamo ovde, ovde je pisalo V in, a ovde V in, minus, V out. Ok, i tako mi se zatvara perioda. Super. Pazite, šta ja znam o ovom klavijaturu? Jako malo. Znam samo napona kalam. Šta ja mogu iz te činjenice da znam napona kalamu da vam kažem sad? Volt second balance kaže da ova površina i ova površina moraju da budu jedna. Prema tome, d ts v in plus d prim ts v in minus v out mora da bude jednako nula. To je volt second balance on kalem L. Ok, super. TS i TS, posle boost konvertera više neću mi da pišem, jer znam da će uvijek da mi se skrate. Znači imam D Vin plus D prim Vin. Ovo dva mi se jako lepo sabiraju do Vin. Minus D prim V out, V jednako 0. Odakle vam je, posle malo algebre, V out jednako 1 sa D prim puta Vin, odnosno V out je jednako 1 sa 1 minus d puta v. Pazite ovako. Vidite šta znam u dijagrama. Gomila dijagrama je još uvijek prazna. Ali ja već znam koliki je izlazni napon. U continuous conduction modu. Naravno, ovaj model neće nikada predvidjeti discontinuous conduction mod, jer discontinuous conduction mod je pravio ripple struje kalema. Može da pravi i ripple napona na kondenzatoru, ali to je malo tumačno. Ok. Pazite šta je ovde. Ovde ću da vam nacrtam M, koji je jednak V out sa V in. I ovde ću da vam nacrtam koliki je duty ratio D. Ovde se duty ratio kreće između 0 i 1, ovde neka bude 1. Za buck konvertor ste imali ovakvu krivu. Dakle, M od D je M jednako D. Čekaj polako. M je jednako D i to se odnosi na bak. A šta se događa sa boostom? Kada vam je D jednako 0, kada vam je D jednako 0, ne uključujete nikad prekidrač. Ovde kalem kratak spoj, dioda kratak spoj, V out je jednako D. A kada vam D teži 1, 1 minus 1 teži 0, ovo teži beskonačnosti. Dakle, prvo imate karakteristiku koja je nelinerna, drugo ona kad duty ratio teži 1, teži beskonačnosti. I ovde vam je m jednako 1 sa 1 minus d i to se odnosi na boost. Buck konverter su zvali energetičari iz ovoga, možda još uvek. Ima jedan arhajični termin za to, zove se chopper spuštač napona. A ovaj se zove chopper podizač napona, dakle to je mnogo lakše da se izgovori nego boost konverter i zbog toga to se koristi tako i meni su zamerili što ne koristim te arhajične izraze. Pogotovo autor rečnika koji je to promovisao. Dakle, već znamo puno, a u suštini znamo jako malo. Šta je bilo? Imam još 5 minuta, ali tako sam imao, dakle sad smo potrošili 4, znači imam još 10. Ok, dakle, IS. Šta je s IS-om? Kada prekidaš vodu, koju struju vodi? Evo je ovde šema. Dakle, evo ga ovde IS. I evo ga ovde ID. Kad vodi, vodi struju IL. Kad ne vodi, ne vodi ništa. Gotov, diagram. Ups. I, evo. I, ovo je gotovo, ovo je gotovo, ovo je gotovo, ovo je gotovo. Što je sa strujom diode? Pa potpuno isto. Kad dioda vodi, evo je ovde, vodi struju i evo. Kad ne vodi, ne vodi ništa. Dakle, samo diagram stanja diode pomnožite sa i evo i završili ste posao. Ista priča sa prekidačem. Šta je sa prekidačem? Prekidač kad vodi, njegov napon je 0. Dioda kad vodi, njen napon je 0. Ok, šta dalje? Struju kondenzatora ćemo crtati na kraju. Kada prekidač isključimo, šta se desi? To je ova situacija. Tada vam je napon na prekidaču, gde je bio prekidač? Posle kalema. Ovde je plus, minus, vs. To je vc, odnosno v out. Dakle, v na prekidaču će biti ovde v out. I tu vam je zla sudbina svih osnovnih konvertera. Dakle, svi osnovni konverteri imaju tu ružnu osobinu
da najgrđa struja i najgrđi napon, sve što je najveće i najštetnije u kolu, dođe na prekidačke komponente. Tako i mi osobino, šta da radim? Dakle, V-out. Zašto? Zato što mi je V-out, kao što vidite, veći od V-in kod boost konvertera. Šta se događa kod diode? Gde je napon u diode? Pa diode kad prekidač vodi, evo ga ovdje, plus, minus, VD. Kad prekidač vodi, to mi je VC, odnosno V-out. To je to. I to smo završili. I sad u ovim minutima i sekundima, kada završavamo predavanje za ovu nedelju, odnosno već smo probili te minute, da vidimo šta se događa sa strujom kondenzatora. Šta je struja kondenzatora? To je ovo ovdje. Dakle, imate da vam je ID plus IC, minus ID plus IC, pa onda će da bude još plus IAUT, jednako nuli. Odakle vam je struja kondenzatora IC jednaka ID minus IAUT. Ovo je ono što mi treba. Međutim, još uvijek ne znam mnogo toga. Naprimjer, ja ne znam koliko je veliko IL. Dakle, ja ću sada da stanem, jer sam već probio termin, i gde mi je ID? Evo ga, ovdje ID. Ja znam da je IC srednji, neću da stanem. IC srednji je jednako 0, što je jednako ID srednji minus IOUT, jer je IOUT srednji jednako IOUT. Ako je to već tako, dakle, koliko je IC? IC je jednako, dakle, ID srednji je jednako IOUT, pa vam je onda IC jednako ID minus ID srednji. Koliko ide srednje? Evo ga ovdje ide. ID srednje je jednako. 1 sa ts puta IL, to je visina, puta d prim ts. Ts i ts je skratno. Znači, ID srednje je jednako d prim puta IL. Dakle, koliko mi je ovdje IC? Neka negativna vrednost. Kolika je ta negativna vrednost? Ta negativna vrednost je ID je jednako nuli, znači minus ID srednje, znači bit će minus D prim ID. A kolika mi je ovdje ta struja? Ta struja IC mi je jednaka, ajde da vidimo, IL minus ID srednje, što je jednako IL minus D prim IL, što je jednako IL 1 minus 1 plus D, dakle, pred zagradom manje nastaje minimum, što je jednako D minimum. Dakle, ovdje je D minimum. Ovo je moja procena da ovako izgleda struja kondenzatora. Kao što vidite, mnogo gora situacija nego što ste imali kod buck konvertera. Zašto? Zato što kod buck konvertera je bila ravna crta i bila je struja na nuli. Ovdje struja se vrlo menja i zato vam ona greje, velika efektivna vrednost te struje, zato vam ona greje izlazni kondenzator. Do nivoa da kad radite na bezobrazluk i krpite neke komponente koje nisu za to namenjene, te komponente znaju da malo počnu da se tope, da im puca izolacija i tako nešto se događa. Međutim, ja sam ovdje možda napravio računsku grešku. Let me double check. Da li ovo zadovoljava ampere second balance? Hajde da vidimo. Dakle, šta imam? Imam minus D prim IL puta DTS. Pa onda imam plus DIL puta D'TS. Koliko je to? To je jednako, to je jednako. Imam IL puta TS koju mogu da izvučem pred zagradom. Pa onda imam minus DD' plus DD', što je jednako 0. Dakle, prilično je dobra šansa da nisam pogrešio. Zato što je srednja vrednost ove struje, po ampere second balance, AS balance, jednaka 0. Dakle, ampere second balance je ok. Ok, dakle, kao što sam rekao da ću skratiti, kao što ste očekivali, ja sam produžio. Dakle, evo nas, gotov konvertor rešen primjenom small ripple aproksimacije. Genijalan Čukovizam. Dakle, gotovo ništa nema, nikakve diferencijalne načine, sve krajnje jednostavno, sve totalno algebarski i već imamo rešenje konvertora. Još uvek nećemo imati struju koja je sasvim ok. Još uvek nismo uhvatili discontinuous conduction mode. Ali imamo big picture. A big picture nam kaže da boost konvertor podiže izlazni napon. To je bilo sve za ovu nedelju. Sad snimamo energetsku elektroniku 2.
Hvala vam lepo, do sledeće nedelje.